bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledaoci. Evo nas u studiju televizije KTV u Zrenjaninu u vašoj, našoj emisiji Bez cenzure. Pućujemo pozdrav svima vama koji ste ovog trenutka uz televiziju KTV, kao i gledaocima koji posredstvom reemitovanog programa na drugim televizijama prate ovu večerašnju emisiju u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. U večerašnjoj emisiji se interesujemo i pitamo kakvu i pošto jedemo hranu. Hrana je od strateškog značaja za čovečanstvo. Kažu da onaj ko vlada hranom, vlada ljudima. A kakvu hranu jedemo u Srbiji? I šta je cenovno zadovoljstvo sa prosječnim prehrambenim i drugim potrebama građana Srbije? Pokušat ćemo večeras o tome u Bez cenzure da govorimo sa našim gostima, sa moje desne strane, gospodin Goran Papović, predsjednik Nacionalnog udruženja potrošača Srbije. Dobroveče, dobrodošli u Bez cenzure. Dobroveče. Gospođa Jasna Mastilović, Institut za prehrambenu tehnologiju. Dobroveče. Pre nekog vremena direktor instituta. I evo u redu, dobro nam došli u Bez cenzure. Da. Gospodin Zoran Ivanović, Uprava za veterinu Ministarstva za poljoprivredu, rukovodilac grupe za bezbednost hrane. Dobroveče i vama i dobrodošli. Dobroveče gledocima KTV. Da. Kažite, gospodine Papoviću, kako komentarišete stanovište po kojem onaj koji ima i vlada hranom, recimo, istovremeno vlada i ljudima? Da li je ta teza održiva, je li ona osnovana i šta to onda kao poruka može da znači ovim prostorima koji su u vreme nekadašnje bili toliko bogati? Govorilo se da može Vojvodina jedna da prehrani ceo Japan. Teza je potpuno ispravna, ali ste postavili još dva druga pitanja. Kakva i pošto nam je hrana? Znači, onaj ko vlada hranom, taj će vladati svetom, ali onda se postavlja pitanje za taj kvalitet, odnosno za tu cenu koju plaćamo, da li je kvalitet adekvatan. E sad, o tome je ono što mi godinama kao nacionalna organizacija tražimo, zahtevamo, kontrolišemo, trudimo se sa ministarstvom, bez ministarstva, samostalno, da potrošačima objasnimo kakvu hranu mi zapravo jedemo i da li je ta hrana adekvatna ceni koja se plaća. Da li ona baš mora da bude toliko visoko koliko je sad, da li je to, ajde narodski rečeno, napumpana cena, da li je preopterećena tim maržama, ali marže ne one koje su zvanične rabati, nego prikrivene marže, da li su to još uvek, da li je Srbija i potrošači Srbije i Vojvodine pod, ne znam, pritiskom monopolista proizvođačkih, pa da li je monopol trgovački u pitanju. To su sve neke teme o kojima možemo porazgovarati, a na prvom mestu mislim da je najbitnija stavka i najbitnije priče o samom kvalitetu hrane. I sami znate da je sada stupio na snagu Zakon o bezbednosti hrane, puna primjena tog zakona, zakon je usvojen još 2009. godine i evo sada je krenula cela ta priča oko toga da se napravi kvalitet, da mi imamo kvalitetnu hranu. Ja ću u startu reći, ja ću to profesionalcima dostavim, prosto da to kažu, ali potrošačima mora da objasnim da priča o primjeni visokih standarda poput HACCP-a ne znači i kvalitet. Sistem HACCP je zapravo sistem upravljanja, kao što su i drugi standardi, znači on ne određuje kvalitet. Kvalitet je nešto drugo, e to je ono na čemu ćemo mi insistirati i tražiti, a prvenstveno, pošto je stupio na snagu, kažem, Zakon o bezbednosti hrane, njegova puna primjena, tražit ćemo poštovanje i primjenu dobre proizvođačke prakse i dobre higijenske prakse, to je da znamo gde i u kom objektu šta jedemo i šta smo mi zapravo to stavili sebi na tanjer, odnosno uneli u organizam. I bez obzira što verovatno određeni broj ljudi zna, upoznat je sa organizovanošću potrošača, ja bih želeo da iskoristimo ovaj trenutak i jednostavno da date krok i informaciju o tome kako se u Srbiji to postiže. Saznanja su da je reč o većem broju udruženja potrošača. Po čemu ste vi oni koji ste specifični i zašto vas u stvari najčešće mediji pozivaju kada je reč o toj kategoriji organizacije društva u nevladinom sektoru? Da ne zvuči stereotipno ili prepoznatljivo, dobro što ste me to pitali. Znate, to je jedan naš bivši predsjednik rekao, baš fino, odlično ste me to pitali. Znači, definitivno mi moramo da jasno kažem potrošačima. Nažalost, nekome neće biti prijatno kad to kažem prvenstveno iz vladajuće strukture, kad kažem da godinama ste imali zamenu teze, da ste stalno želeli da kažete ima puno organizacija potrošača, treba ih organizovati i tako dalje. Ne, u Srbiji nema puno organizacija. U Srbiji je
broja, bila je cifra i pričalo se o 50 organizacija. Ako smatramo organizacijom potrošača iz neke mesne zajednice, iz nekog obližnjeg mesta, onda u redu, slažem se. Ako je bila ta neka masovnost, ili čak neko iz ministarstva i otvarao te organizacije, ili vi kad ne želite da se bavite zaštitom potrošača, onda kažete imate puno organizacija. Zapravo nacionalna organizacija je jedini reprezentativni savez u Srbiji. Ona je do skoro brojala 25 članova, pre toga smo imali 25 organizacija. Za godinu dana je tih 20 organizacija nestalo, zato što nemaju ni izveštaj o radu, nemaju ni kancelariju, ni broj telefona, čak ne znamo ni koje su ta imena. Ja su se samo bili prijavili. Potpisali su pristupnice nacionalnoj organizaciji, uže rukovodstvo je to donalo odluku da se prime, stavili smo ih na skupštinu, skupština usvojila i zapravo kad se sazvali sledeću skupštinu, niko od tih se nije pojavio, nisu ni postojali uopšte te organizacije. Došlo je do 25 organizacija, u ovom trenutku, pošto je i zakon obavezao nevladin sektor da do 22. aprila uradi taj deo oko usaglašavanja svojih statuta i svega svojih akata, jednostavno i od tih 25 organizacija NOB sad ima 15 aktivnih organizacija. Imate 4-5 još druge organizacije koje su nekada bile u NOBS-u, sada više nisu i one se smatraju, eto, nekim organizacijama. Prema tome u Srbiji više nemate od 20-ak organizacija. NOBS je reprezentativni savez koji ima svojih 15 organizacija. Mi nikada sebi nismo dozvolili kao organizacija da izađemo u javnost sa netačnim podacima, da širimo defetizam, da pravimo paniku, da saopštavamo loše informacije, loše vesti. U stvari, znate sami da loša vest je mnogo medijima interesantna, zato što je 8 do 13 puta se jače čuje nego dobra vest koja ide 5 puta maksimalno. Od 3 do 5 puta se dobra vest širi. Znači, mi nismo nikad upadali tu u zamku. Jednostavno, svih ove godina, upravo na uvodu, sa uvoda emisije, šta smo radili? Znači, išli smo na kolektivni interes potrošača, na njihovu bezbednost, na njihovo, da ih uputimo, koje su njihova prava, kako i na koji način da ih ostvare, a ono što potrošači nisu mogli da vide, ono što nisu mogli da sagledaju, je zapravo naša borba sa resornim ministarstvima, jer znate zašto potrošača nije samo u resoru, do juče bila ministarstvo trgovine, bila je, znači, zašto potrošača ima ministarstvo poljoprivrede, zašto potrošača se odnosi ministarstvo zdravlja, ministarstvo saobraćaja, energetike, u celoj vladi. Znači, kompletno. Znači, tako da smo mi, znači, imali borbe oko izmene i dopune mnogih zakona, mnogih pravilnika i ono što potrošači, kažem, nisu vidjela, to je da ako nešto poradimo, nešto ispravimo kao grešku, onda to važi za sve potrošače, a ne za pojedinačni slučaj. Tako da, eto, možda zbog toga je naš prisut, zbog čega nas mediji ili meni lično kao frontmena i predsjednika te vojvođanske i nacionalne organizacije izovu da gostuju u medijima, jer nikad sebi nismo dozvoljavali da nešto kažemo iza čega ne stojimo, da napravimo neku akciju za koje ne stojimo, za koje nemamo argumente. Znači, isključivo smo argumentima uvek pričali, tako će biti, tako je pravilo i tako će ostati. Tu je kompetentnost tog vida organizovanja građana, ljudi u okviru institucije koja štiti interese građana, dakle potrošača. Gospođo Mastilović, hteo bih da vas upitam kako vi gledate i komentarišete. Zapravo, da li delite mišljenje da je Srbija pogodno tlo za eksperimente i oglede? Možda u nekoj novijoj istoriji na raznorazne načine se to pokazalo i manifestovalo, barem kad je reč o njenom međunarodnom položaju. Da li je to slučaj u oblasti proizvodnje i plasmana prehrambenih proizvoda? Mislite li prvo da je održiva takva teza i kako to izgleda na području gde ste vi po svemu sudeći, kažu, ekspert? Pa ja mislim da ta teza ima osnova, ali osnov je potiče iz različitih izvora. Jedno je sistem koji garantuje bezbednost potrošača. 2009. znači sada je tome 2 godine donete zakon o bezbednosti hrane koji bi trebao da stvori preduslove da naši potrošači budu jednako zaštićeni kao i potrošači u bilo gde u razvijenim zemljama. Međutim, mislim da sistem još uvek nije do te mere razvijen. Naime, ove nedelje je u stvari stupila na snagu obaveza primene sistema analize opasnosti i kritičnih kontrolnih tačaka, znači sistema koji treba da garantuje bezbednost hrane za sve količine koje budu plasirane. S druge strane, kod nas još uvek živi negde kroz veliki broj akreditovanih laboratorija koje rade u kontroli pre svega bezbednosti hrane, živi sistem kontrole na bazi uzorka. Sistem kontrole na bazi uzorka, to je ipak jedan slučajan uzorak koji u kom može, a ne mora da se nađe neki kontaminant koji dugoročno ili akutno može da predstavlja opasnost po zdravlje i po bezbednost potrošača. Tako da sam sistem
dok se ne uspostavi, omogućuje da na našem tržištu se i nađe hrana kod koje bi se bezbednost mogla postaviti kao problematična. Sam zakon daje mogućnost i daje osnovu da bude postavljen sistem koji će garantovati bezbednost potrošača. S druge strane, mislim da ovakve emisije kao što je ova i uopšte edukacija potrošača kroz razgovore i kroz ukazivanje na to šta je bezbednost, jer bezbednost, jedna je bezbednost ona kada se štitimo od opasnih materijala, a drugi aspekt onoga što hrana može da naruši u našem organizmu jeste koje hranjive sastojke unosimo. To je već pitanje obrazovanosti potrošača i naše navike da posmatramo šta je to, šta su to osnovni sastojci proizvoda, šta u svoj organizam unosimo kroz određeni proizvod i šta, kako to dugoročno deluje na naše zdravlje. Naprimer, da li jedemo crni ili beli hleb, da li jedemo rafinisano ulje ili jedemo maslinovo ulje. Da li, znači, toliko ima primera gde u stvari možda sami nedovoljno vodimo računa o sebi i ne koristimo, ajde sada drugo, pravo potrošača, to je pravo na informisanost. Jesu te deklaracije sitne, ali mislim da u mnogim evropskim zemljama čak su rađena istraživanja i na u svetskim razmerama da nemamo, da naša navika da čitamo deklaracije, da sebe informišemo, na internetu može se pronađe sve o sastavu hrane, o uticaju pojedinih sastojaka na zdravlje, da te aspekte kvaliteta hrane, ne, tu svest još nemamo. I stoga bojim se da kod nas može da završi hrana koja u tom smislu možda nije baš, ne čini baš najveću dobrobit našem organizmu. Rekla bih još i treći aspekt vezano za zaštitu i prava potrošača, to je pravo potrošača na izbor. Pravo potrošača na izbor je pravo koje je vezano za onaj kvalitet hrane koji mi kao pojedinci se gledamo kao neki kvalitet u užem smislu. Kvalitet koji prija našim čulima. Znači, da li nam je to lep miris, lep ukus, da li se dobro osjećamo kada konzumiramo, da li nam je ta hrana vizuelno privlačna i tako dalje. E tu već govorimo o tome koliko proizvođač po kojoj ceni može da proizvede nešto što je stvarno atraktivno, a šta je to što potrošač stvarno smatra atraktivnim. Mislim da je to poprilično i nacionalno karakteristično, jer nećemo mi smatrati proizvod kvalitetnim, atraktivnim, isti kao i neko možda u nekoj severnoj zemlji, neki kiseli hleb ili nešto što jednostavno možda je zdravije, ali za nas je manje atraktivno. Da. Gospodine Ivanoviću, evo čuli smo šta kažu građani, potrošači, šta kaže nauka u ovom uvodnom delu, a ja bih hteo da čujem od vas šta kaže država, recimo, kakav pravni okvir u oblasti ishrane mi imamo u Srbiji, imajući u vidu ovo prethodno pitanje da smo ponekad izloženi raznim eksperimentima, ogledima i tako dalje, pa to je prilično problematično ukoliko je reč o ishrani, jeli? Prema tome, kakav pravni okvir u tom smislu imamo, kako bi ocenili situaciju u pogledu kvaliteta hrane, imajući u vidu pitanje koje je potencirala gospođa Mastilović, šta je u stvari bezbednost hrane? Vi ste rukovodilac tog, te grupe u ministarstvu. Upravi za veterinu, upravo, znači vezano konkretno za objekte koji su po nadležnosti veterinarske inspekcije, koji su objekti za proizvodnju i preradu hrane životinjskog porekla. Meni je zaista drago što smo, da kažem, u jednoj ovakvoj emisiji svi zajedno, jer praktično i udruženja potrošača, i laboratorije, i znači inspekcija kao jedan organ koji radi nadzor nad praktično prometom namirnica, da smo u jednoj ovakvoj emisiji i praktično trebamo da delujemo na jednom zajedničkom zadatku koji nam je da imamo kvalitetan i bezbedan proizvod koji će naši potrošači koristiti. Kao što je moja koleginica rekla, znači, stupile su na snagu odredbe zakona o bezbednosti hrane, da. I jedan set pratećih dokumenata koji se naziva higijenski paket, koji praktično definiše na jedan proevropski način, to jest kompatibilan je sa evropskim propisima o bezbednosti hrane i, da kažem, sasvim jedno novo svetlo baca na samu problematiku bezbednosti hrane u proizvodnji i prometu. Znači, obaveza